Moram da pobedim. Nikada ti neću dozvoliti da me poraziš. Ne, ti ćeš da izgubiš! Šta? Vidim da ti se vratilo malo snage. Ili je to bilo sve što ti je ostalo? Rekao bih da si ostao sasvim bez goriva. Vidiš, prijatelju, čitam te kao knjigu. Vreme je da se poslednje poglavlje završi. Ti to možeš, tata.